Prosto morate da vidite i jedemo gold krem i blue krem. Da vidimo kakav je. Like, ostavite like, sub, šerajte, dakle ide me na Instagram, morate da dobro še. I nadam se da ću uskoro početi da live-ujem, ali bez kamere. Tako da... šta sam sad... Dobro, ništa. Tako da...